od nje postala tako drčna da počela sam da budem samoživa jako. Da, to sam rekla, se počela da budem drčna i samoživa. Da, to sam, a ne ovde. Ja sam takva postala, verujem, i godinama unazad. Ja prvo to pokušavam da promenim u slobi. Jer sam to radila. Jer sam to radila i na ostalim momcima i drugarica. Moj posljednji dečko, on je sa slike. Ja sam zbog toga raskinula se njim. Zato što sam bila mnogo samoživa i sebična. I samo sam gledala kako je meni, šta ja želim, šta meni odgovara. A on dečko ima 30 godina, imam, on je volao ga baš ovo da ispunjava hirove neke balavice, razumeš? I samo zato sam ja postala takva. Da ja bukvalno na svakoj osobi posle toga sam počela da si... Ne kažem življa, nisam ja sa neka veštica, razumeš? Jednostavno, samo sam počela da se ponašam onako... Znaš, to mi je zasmetilo. Ja nisam se ja pronašla.